Šećer. Šećer? Imaš 100? Koliko je jaja? Sto imam. Jaja su 120. 160-140. Kvasac. Kvasac, 4 komada. 4 komada, to je 100, 3 puta, 4 puta, 320 dinara. Koliko vam treba kvasac? Koliko vam treba kvasac? 4. Ja imam 3 kvasac. Možda je kvasa? Možda je kvasa? To je već 6 hleba. Jedan kvasa. Jedan kvasa. Koliko ulje košta? Ako znaš, skroz gore, kada imaš kvasa, skroz gore, ona rešetka, što ti se vadiš. Verujem da je ide, da i to nađem. Ja nađem na svoje kvasa. Šta ste pisali? Brašno ulje i kvasac i šećer. Koliko je ulje? 150 dinara. Ulje 120 dinara, 150. Sigurno. 150. Jogurt, to je 200. Šećer, koliko 80, 90. Kvasac, jedan je... Jedino što sam najviše jeftinije, to je plazma. Koliko je? Kako da je 110 padno prešivo? Je to to? Ispred nas da platimo... Ne, kucala, gdje